Dobroveče, vi gledate Insider debatu, moje ime je Suzana Trninić. Ni Evropska unija ni Rusija nisu propustile da u čestitkama predsjedniku Vučiću pomenu i ono što su njihovi interesi. S jedne strane usaglašavanje spoljne politike sa Evropskom unijom, s druge jačanje strateškog partnerstva što su očekivanja Kremlja. O položaju Srbije između istoka i zapada razgovaramo večeras u debati, a moji gosti su profesor Ivan Vujačić, bivši ambasador u Sjedinjenim Američkim Državama, predsjednik Foruma za međunarodne odnose Evropskog pokreta. Dobroveče, dobrodošli. Sa nama i direktor novinske agencije Beta, Radomir Diklić, ovdje i kao bivši ambasador u Francuskoj. Dobroveče. I gospodin Vladimir Trapara sa Instituta za međunarodnu politiku i privredu. Hvala vam. Hvala vam što ste ovdje. Negde glavno pitanje je pokrenuto i u ovom uvodu. Ja bih krenula i od ove poslednjih poruka koji pre svega stižu iz Nemačke, koje su dosta jasne i koje se stalno ponavljaju. Ako želite, dakle Srbija, da postanete članica Evropske unije, ključno je da podržite i spoljnu politiku Evropske unije i odgovarajuće sankcije. One se odnose na Rusiju kada je reč o sukobu u Ukrajini. Volela bih od vas da krenem, profesore Vujačiću. Imamo li mi više prostora za to neko vrdenje, kako se kaže, jer se nekako snalazimo u ovo poslednje vreme kada je reč o ovome? Pa ja mislim da je dosta u vašem pitanju sadržan odgovor. Dosta su jasne stvari. Ako je Srbija proglasila za cilj da ide u Evropsku uniju, ako je faktički sazidan novi Berlinski zid s ove strane prema Rusiji i povodom rata u Ukrajini, ako se od nas traži da brže prilagođujemo spoljnu politiku, kao što je rekao ne samo iz Nemačke, nego što su rekli iz Evropske komisije još ranije ovih ranih dana, onda mislim da suštinski nema nikakvih dilema oko toga, sem ukoliko Srbija ne želi da otkaže potencijalni put ka Evropskoj uniji. Prema tome, brže će ići prilagođavanje. Očekujem da će verovatno i neke simboličke makrosankcije da budu uvedene vrlo brzo, jer postoji očekivanje od Evropske unije da se uskladi sa spoljna politika. Te sankcije, naravno, ako ih bude bilo, a verujem da hoće, bit će pre svega u sferi simbolike. Nismo mi neko ko može da naudi bitno ruskoj ili ne znam čijoj ekonomiji, ali smo mala zemlja, ali će se tražiti neke simbolička deklaracija u tom smislu. Tako da mislim da tu nema mnogo dilema, nema mnogo prostora čak i za debatu da li će to se desiti ili ne. Ali kad govorite o simboličkim sankcijama, koji prostor dozvoljava da one budu simboličke? Pa ja to ne znam, to ne zna niko. Ali ja da kažem nešto što je jako vidljivo. Nisam ja tu da dajem ideje bilo kome kakve sankcije treba da uvedu, ali nešto što je simboličko, što je vidljivo i što će svi shvatiti kao jedan ipak ozbiljan gest koji sem simbolike nosi neku, uvek kao i svaki simbol, neku težinu. Tako da će to, pretpostavljam, da ide u toj sferi. Da li će to biti dovoljno u smislu potencijalnog zaoštravanja nekih sankcija ili će se tražiti još nešto, to stvarno ne bih mogao da vam kažem. A gospodine Dikliću, imajući u vidu da imate iskustva s evropskom diplomatijom, da li bi ta simbolički odgovor i učešće u tim sankcijama, u tom zahtevu, moglo da bude dovoljno s jedne strane, a s druge, šta je za Srbiju u ovom trenutku, kako procenjujete, strateški najbolje da uradi? Pa za Srbiju apsolutno strateški najbolje da počne da primenjuje sankcije. Tu nema nikakve sumnje. Ja mislim da je to samo pitanje nekog tajminga, ali ne nekog predalekog, ne mesec, dva, tri, što bi možda trenutna vlast u Srbiji želela da se sve to malo odloži. Na kraju krajeva, evidentno je da svaki dan pritisak raste. Prvo je bilo onako uopšteno, a sada su to već sasvim konkretne stvari. Evo i danas je ambasador nemački u Beogradu jasno rekao da Srbija mora da uvede sankcije. E sad, da li će one biti simboličke ili neće, šta je simbolično, to je pitanje. U svakom slučaju, mislim da je sada mnogo vidljiviji taj metod neki Štapa i Šargarepe, jer opet da se vratim na ambasadora Šiba, on je u toj svojoj izjavi za jednu televiziju rekao i da je Evropa vrlo zadovoljna glasanjem u Ujedinjenim nacijama. Tako da, ali to nisu sankcije, to je samo jedan gest, jedno glasanje. Tako da, sada, iako je bilo nekih dvoumljenja sa Nemačkom šta će biti, neće biti,
Jasno je da sada dva najveća partnera u EU, Nemačka i Francuska, su na istoj liniji da sankcije moraju da se uvode. I to je prethodni uslov, ja bih rekao, za svaki dalji nastavak neke našeg puta ka EU. I mi ne bismo imali puno posla u ovoj debati da s druge strane nemamo još jedan zahtev, neku vrstu poruke koja stiže iz Moskve. I ja verujem da ste i čuli i videli. Dakle, pre svega mislim i na ovu poruku predstavnice Ruskog ministarstva inostranih poslova, gospođe Marije Zaharove, koja govori o prijateljstvu, ali ima na jednu specifičnu vrstu poruke da oni prijateljstvo doživljavaju na jedan drugačiji način, te od Srbije očekuju da to pravo prijateljstvo pokaže. Šta je to pravo prijateljstvo koje bi Srbija mogla da pokaže sada i da li to znači da može da nastavi da sedi u ovom poslu na dve stolice? Pa ovako, to jeste jedna uvijena ucena, odnosno pretnja sa ruske strane. Ali ja ne bih rekao ni da je sa nemačke strane sve bilo jasno. Ima i tu nekih uvijenih stvari. Mislim, na što tačno mislite? Pa evo, sad ću reći, mislim da će se u narednom periodu Srbija, kao što je to i do sada radila, voditi pre svega sopstvenim nacionalnim interesom i da će vagati kakvu će štetu, odnosno kakvu će korist da donese nekakav spoljnopolitički potez. Konkretno, ako se radi o uvođenju sankcija Rusiji, naša država će procenjivati da li će veću štetu naneti ako uvede sankcije ili ako ih ne uvede. I sad, ako Nemci nama prete da ukoliko ne uvedemo sankcije Rusiji će nam stopirati put ka Evropskoj uniji, ja se bojim da to nije dovoljno jaka pretnja za nas. Jer naš put ka Evropskoj uniji svakako se odvija brzinom puža i jako teško će se on ubrzati ukoliko mi budemo uveli sankcije Rusiji. Mene više zanima da li su oni spremni na neke jače poteze. I konkretno imamo ovaj primjer. Jasno je da smo mi glasali, to je čak i predsjednik Vučić priznao, jasno je da smo glasali za izbacivanje Rusije iz Saveta za ljudska prava Ujedinjenih nacija, zato što smo za uzvrat dobili to da se NIS izuzme iz sankcija koje su mu pretile. Znači, to je već jedna konkretna stvar. Nisam čuo da je nemački ambasador potvrdio da će investitori iz te zemlje krenuti da se povlače sa našeg tržišta. Ako do toga dođe, onda je to već druga priča, to je već jedna ozbiljnija stvar i onda ćemo morati da razmislimo o uvođenju sankcija Rusije. Sa druge strane imamo Rusiju koja očigledno, to možemo da pročitamo iz ove izjave Zaharove, neće na to gledati blagonaklono. Čak vidim jedan nivo cinizma u svemu tome, jer Zaharova je čak rekla da razume poziciju zemalja koje su ucenjene, ali ne i nas, jer mi kažemo da smo prijatelji. Recimo, Mađari bi bolje razumeli, Mađari ne kažu da su prijatelji. Mi svoje prijatelje u teškim trenucima uvek podržavamo. Dakle, to je bila dosta jasna poruka. Ako dođe do toga da mi budemo morali da uvedemo nekakve sankcije Rusiji, ja se lično nadam da će one moći da ostanu na simboličkom nivou, ja bih razgovarao direktno sa Rusima, kao što je predsjednik Vučić razgovarao sa Putinom pre ovog našeg glasanja u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija i probao bih da objasnim naš stav da mi nemamo kud, a ujedno bih, ako dođe stani pani, podsjetio Ruse da su oni, kao naši prijatelji, kao što kažu da jesu, nama uveli sankcije 1992. iako nisu morali to da urade. Znači, nisu bili prinuđeni kao što sada nas prinuđuju, a 1999. setimo se i da je njihov izaslanik Černomirdin odigrao vrlo nečasnu ulogu ovde u zaustavljanju NATO agresije, odnosno u tome da se mi praktično predamo i da prihvatimo Kumanovski sporazum, tako što je pokazivao da će Beograd biti sravnjen sa zemljom. E sad, bez neke ambicije da mi pomažemo Andrićevom vencu da donese neku najbolju moguću odluku, verujem da ima tamo ko time da se bavi. Ja bih voljela nekako da pokušamo da objasnimo kada se govori o usaglašavanju spoljnopolitičkih prioriteta i spoljnih politika. Na šta se to odnosi u ovom momentu, ne samo kada pričamo o odnosu prema Ukrajini i sankcije Rusiji? Dakle, šta taj paket u stvari usaglašavanja spoljne politike sve podrazumeva? Pa dobro, ajde, ja ću da počnem. Nije to tako komplikovano. Znači, Evropska unija zauzima neke stavove povodom raznih stvari, glasa zajedno u Ujedinjenim nacijama i to se ne radi sad, naravno, u prvom planu je, naravno, ova priča Rusija, Ukrajina, sve te sankcije prema Rusima, to im je sad očigledno tema broj jedan.
Ali tokom godina oni su imali svoje stavove i o ljudskim pravima i o Iranu i o raznoraznim drugim zemljama u kojima su postojali neke probleme, zauzimali su neke stavove i onda su namerili, ajde da kažem, broje glasova koje u skladu sa Evropskom unijom i njenom politikom i bili su, ajde da kažem, ovako relativno blagonakloni u smislu, niste vi, to ćemo da ostavimo za kraj kada se budete bliže približili, prilagođavanje može da bude sporo, sada ta priča više nema. Sada je morate ubrzano, kao što rekao Borelji, progresivno, to znači ubrzano, da se prilagođavate spoljnoj politici i pre svega se to odnosi na ovo čemu danas pričamo, to je sukob Rusije i Ukrajine. Tako da, kako vam kažem, što se sankcija tiče, mi smo jedna mala zemlja, to ljudi kod nas stvarno i zaboravljaju. Cela Srbija je manja od stanovništva grada Čikaga. Tako da, a da ne govorim da ona velika u odnosu na neke druge u regionu, tipa veće od Makedonije, Kosova, Crne Gore, da ne govorim i tako da. Pa i Hrvatske po stanovništvu i teritoriju. Mi smo ipak tako jedna mala zemlja da mi samo i simboličke sankcije možemo da uvedemo. Jer nemamo mi, kako kažem, težinu tu da bi uveli neke ozbiljne sankcije šta god mi uradili ono. A što se tiče vaganja, šta da vam kažem, mislim da tu nema mnogo prostora da se vaga. Na kraju krajeva, to je dokazano na početku samom ove krize, kada smo slušali predsjednika kako je noćima sastavljao nekako saopštenje, kako je to savršeno sagledano, da su li Rusi pogrešili, a nismo ih osudili, da se sve to pričalo na televiziji, dva dana kasnije smo glasili za osudu Rusije. Znači, taj koji je sedao i to je pisao i ne spavao noćima, te mogao je da zna da će za dva dana morati to da promeni, jer ako nije znao, onda je jako kratkovito. Znači, to je jednostavno dva dana kasnije bilo u jednim nacijama osuda Rusije kao agresora u Ukrajini i onda par dana kasnije bilo i ovo, odnosno relativno skoro ovo izbacivanje u jednim nacijama Rusije iz Komiteta za ljudska prava. Ali ovo sve pitan zbog toga što, dakle, pronašla sam analizu fondacije Friedrich Ebert u kome se sada meri to naše učešće u tom spoljnopolitičkoj podršci i primećuje se da ta naša usklađenost spoljne politike godinama opada. Pa dakle, ako se meri da li je sad ovaj segment odnosa sa Rusijom kada je reč o ratu u Ukrajini baš mnogo važan da bi taj procenat porastao. Jer sve samo u procentima... Nije sve samo u procentima. Ja mislim da, i slažem se sa Ivanom, da generalno je sada jedna jedina tema kad se tiče spoljne politike i usklađivanja, to je Ukrajina. Sve drugo gde smo mi i učestvovali nekada i u nekim akcijama mirovnim Evropske unije i dan danas negde učestvujemo, čini mi se u Mali ili negde tako, sve to drugo je sada u nekom zapečku, a da opada naše, pa naravno da opada od, ja bih rekao, od 2014. od aneksije Krima. Od onda i u stvari latentno i stalno prisutno u Evropskoj uniji u debatama šta će to biti, kako će biti pritisak na malo i na Rusiju, sve dok se na kraju nije, da tako kažem, Amerika odjednom naglo rešila koliko to spolja izgleda, mada ja ne verujem da je jedna velika zemlja, tako probudi se predsjednik i kaže aj sad da mi podržimo Ukrajinu. Tako da to jeste fondacija Friedrich Ebert verovatno u pravu, jer oni to sistematski prate. Ali to ne znači da mi ne možemo da preokrenemo taj tok. Ali to opet znači da mi moramo da imamo jasnu izraženu političku volju šta mi hoćemo. A je li je imamo? Da li vam je jasno šta mi hoćemo? Pa nisam siguran. Ja mislim da još uvek predsjednik smatra da može nekako da sedi na dve do tri stolice, ako ne baš na dve stolice, onda jedna stolica, jedna šamlica. Ali ja mislim da to vreme nekako ističe. Tako da mislim da nemamo mnogo prostora za takvo laviranje koje će zadržati netaknute odnose sa jednima ili drugima. Ja bih dodao samo da ovdje imamo dva nivoa priče. Znači, ako je Ukrajina trenutno u fokusu,
sutra ona može i da ne bude u fokusu. Kako znamo da do početka maja rat neće da se završi, to nekakvim kompromisom, nakon čega ni Zapad neće imati kud, pa će morati da ukine makar deo sankcija Rusiji, a samim tim i da olabavi pritisak na nas da uvedemo te sankcije. Mislim, zašto trčati pred rudo? Zašto ne sačekati da vidimo razvoj situacije pa se onda tome prilagođavati? Osim ako se to sve ne oduži, a nas pritisnu pre toga, ali opet da ne zaboravim još jedan tu moment, imali smo izbore, imamo vladu u tehničkom mandatu, imamo raspuštenu skupštinu. Ko uopšte ima kompetentnost kod nas da uvede sankcije Rusiji sada? Ako mogu da se umešam u ovo, uvek postoji vlada. Ne postoji vlada koju su kidnapovali Marsovci, ne postoje prazne kancelarije. Uvek ovi, govorimo o međunarodnoj politici, ako dođe do ove krize, kogod sedi tu mora neke stvari da rešava. Znači, to tipa sačekamo tri meseca da se formira vlada, nemamo skupštinu, to, ja mislim, bojim se da u ovim kriznim situacijama to se uopšte neće uvažavati. Biće kogod tu sedi, mora nešto da uradi, od vas se traži, ako bude takvog pritiska. Tako da nikakve te izgovori neće moći da prođu i, mislim, po mojoj realnoj oceni, to je jedna stvar. Druga stvar, ja se nadam, kao i svi razumni ljudi i dobronamerni ljudi, da će taj rat što pre da se završi i da će nekako cijela ta stvar da počne da ljudi ne ginu i da ne uđe u tih razaranja. Ali, bez obzira na to, mislim da će da se desio jedan tektonski poremećaj, da ovo nije mali nesporazum među, ne znam, rivalima, malo oštrije fudbal na nekoj utakmici, nego da će ovo da bude trajna opredeljenje sada Evrope prema Rusiji određenog tipa. Uvozit će oni gas, dozvoljavaće se sve to, plaćaće im, ali će prvo sistematski početi da rade, da se što manje zavise od Rusije i gledaće da drže jedan određen broj sankcija, sigurno dugi period. Kao što znamo na našem primjeru, nažalost, sankcije se lako uvode, vrlo se teško skidaju. Kako će to popuštenje da izglede, dokle će to da ide, bojim se da je to sve na dugom štapu i da će to dugo da traje. Da smo mi trajno u jednoj priči u kojoj se negativno gleda na Rusiju, odnose s Rusijom i ušovski uticaj uopšte. I zato mislim da tu nekog popuštenja neće biti, a to uključuje na neko restrukturiranje nekih našeg energetskog sektora. Ali vi ste u jednom gostovanju baš govorili o tome koje se posledice mogu da budu, dakle, kada je reč o eventualnom uvođenju sankcija, pa ste dovodili u pitanje i aranžman gasni sporazum, pa ste dovodili u pitanje i ugovore o izgradnji železnica. Dakle, da li postoji ozbiljnih posledica u tom nekom smislu, dakle, koje se odnose na ekonomiju, koje se odnose na privredu, jer volela bih da taj segment nekako objasnimo, ako već pričamo da mi možemo samo simbolički da ih uvedemo, da li su onda i posledice simboličke ili ipak nisu? Ajde, ako mogu par minuta, pošto sam ja kao neki ekonomist ovde. Ajde da kažem ovako, nisam ja to govorio o tome, nisam govorio, možda neko drugi do sada. U svakom slučaju, posledica će biti za sve. Posledice postoje sankcije, postoje posledice za sve. Postoje posledice za Rusiju, najteže, verovatno. Postoje posledice za Zapadnu Evropu, zbog gasa, zbog cena, zbog ovoga, onoga. To će sve i nas da zapljuje. Postoji za ceo svet. I na temu hrane, i skoka cene hrane, i skoka cena energenata. Tako će svi trpeti neke posledice i neke sankcije. A šta će biti sa, recimo, konkretnim aranžmanima, ne znam, za železnicu u kojoj su Rusiji urađeni, to stvarno ne znam, ali sam ubeđen da će Gazprom ili nešto biti neko restrukturanje vlasničko da bi bili u skladu sa Evropom, da bi im uopšte nam dozvolili da uzimo gas iz Rusije. Hteli ste nešto reći? Ja mislim da će Rusija, ako je budemo tako preko kolena prelomili da uvedemo sankcije, nas na neki način sigurno kazniti. Znači, sigurno će nam otkazati neke od tih povoljnih aranžmana koje imamo sa njom. I dovešće se u pitanje i podrška Rusije nama po nekim ključnim pitanjima od našeg nacionalnog interesa. Pre svega kad su Kosovo i Metohija i Republika Srpska u pitanju. I mislim da je predsednik Vučić više puta o tome govorio i zato i ja i smatram da treba da pođemo od nacionalnog interesa i da ozbiljno vagamo i da pratimo šta se dešava sa situacijom. Apsolutno se slažem da nije sve samo do Ukrajine. Zapad i Rusija tek počinju jedan novi hladni rat u kome će Zapad nastojati da obeleži ovu sferu uticaja koju već poseduje, ako već nije uspeo Ukrajinu da
da uvuče u nju ili da ode dalje od toga. Balkan oni svakako posmatraju kao svoju sferu uticaja, neće oni nama dati ne znam kakav manevarski prostor. Ali opet, ukoliko mi želimo da sačuvamo makar nešto od našeg nacionalnog interesa, makar nešto od naše nezavisnosti i suverenosti, mi moramo za to da se borimo na različite načine. Zato ja ne volim tu priču o sedenju na jednu ili više stolica, jer vi kad sedite na tuđim stolicama, bilo da su jedna, dve ili pet, vi onda ostvarujete isključivo tuđe interese. Znači, smatram da Srbija treba da sedi na svojoj stolici, a da onda odatle gradi sa drugim, pre svega velikim silama, odgovarajuće aranžmane s obzirom na odnos snaga među njima, s obzirom na poklapanje naših interesa sa njihovim, da bismo mi maksimizovali naš nacionalni interes. I slažem se da smo u problemu, slažem se da ovo nije lak posao, ali upravo zato ga ne treba prelamati preko kolena i treba biti strpljiv i odlagati teške odluke što je više moguće. A vi ste za Instituta za međunarodnu politiku i privredu. I sad kad govorite o nacionalnim interesima, a pomenuli ste u jednom momentu da imamo neke povoljne aranžmane kada je reč o saradnji sa Rusima, pretpostavljam mislite na privredu i ekonomiju. Dakle, na koje konkretno mislite? Dakle, šta se onda tu dovodi u pitanje, a što bi trebalo da predstavlja očuvanje nacionalnog interesa? Pa mislim i na zonu slobodne trgovine sa Rusijom, ali mislim i ovo sa cenom gasa što imamo, gde mi možemo da dobijemo realno povoljniju cenu gasa od one koju dobijaju zemlje koje su uvele sankcije Rusiji. Eto, upravo na to mislim kada govorimo o tim konkretnim ekonomskim interesima. Onda imamo i ovu vakcinu Sputnik koja se kod nas proizvodi i to je na neki način profitabilno za nas. Znači, sad ne znam šta tu još može da se podvede pod to, ali eto, mimo tih konkretnih ekonomskih koristi i štete, imamo i ova politička pitanja gde ćemo stvarno imati problem ukoliko budemo otkačili Rusiju, jer ja ne znam koliko imamo kapaciteta i koliko uopšte imamo prostora da sa Zapadom isposlujemo neka bolja rešenja za Kosovo i Metohiju i Republiku Srpsku. Bojim se da će oni, kad mi otkačimo Rusiju, još više da nas pritisnu po tom pitanju. A jel mi nismo otkačili Rusiju već samim opredeljenjem ove zemlje godinama unazad da je naše političko opredeljenje Evropska unija? Pa nismo, zato što Evropska unija vam nije NATO. Znači, Evropska unija nije institucija koju Rusi po defoltu smatraju neprijateljskom, jer Rusi nikad nisu imali problem sa našim eventualnim ulaskom u Evropsku uniju. Drugo, kao što sam rekao, taj naš put ka Evropskoj uniji ide brzinom puža. Mi u mnogo čemu nismo usklađeni u spoljnoj i bezbednosnoj politici sa Evropskom unijom. Još uvek, tako da tu ne vidim nikakav problem. To bi bio neki moj odgovor, sad ne znam. Mene se zanima kako vi vidite odbranu nacionalnih interesa u ovom segmentu. Recimo, pod pretpostavkom da mi, pre svega, se slažem da je vrlo bitno dokle će rat u Ukrajini da traje. Ako se on završi brzo, mnoge članice Evropske unije će početi da razmišljaju o tome da ublaže sankcije. I tada će se otvoriti neki veći prostor, to se potpuno slažem, da možemo onda da se nekako provučemo, ali kako sad stvari stoje, teško da će to baš brzo da se završi. S druge strane, šta može da ugrozi naše nacionalne i ekonomske interese? Naš, ako se dobro sećam, naš gasni aranžman sa Rusijom ističe u maju. Recimo, pod pretpostavkom da mi dotle uvedemo i simbolične sankcije, dovoljno je da više nemamo povlašćene cene. Nastavlja se isporuka, imate gasa koliko hoćete, ali plaćate tržičnu cenu, berzansku cenu, kako god se zvala. U tom trenutku naša privreda i naši građani to ne mogu da podnesu. Tu cenu jednostavno ne mogu da podnesu ili, ne znam ja, da država se odrekne svake moguće akcize, a onda opet budžet ne može da se puni i dođemo do sistema kofa je bušna. Tako da naš nacionalni interes jeste, naravno, da rešavamo problem sa Kosovom, ali ne da i tu mi zapravo stojimo. I tu i naša strana i Srbija, a Boga mi i Kosovo, često igraju na te igre. Sad sam u predizbornoj, sad sam u izbornoj fazi, sad čekam
vladu, sad čekam nove izbore, pala vlada, ne znam, kriza, ovo ono. To za ovaj slučaj jednostavno neće važiti i potpuno se slažem sa Ivanom da uvek postoji vlada, nema tu, nije država bez vlade, ona je tehnička, ali ovo su stvari koje ona kad bi morala da rešava, ima ovlašćenje da reši. Na kraju krajeva mi smo svedoci da odluke donese predsednik, a onda vlada napiše šta treba, već dekret, ukaz, zakon, pojma, neki akt kojim se to sprovede u delo. Znači da mnogo, mnogo zavisi od toga dokle će ovaj konflikt da traje. Nama se što duže traje, naš prostor je sve manji i na kraju Nemačka nije prekinula da kupuje gaz. Ali Nemačka privreda nemo se poredi sa našom. A radi aktivno na tome da pronađe alternativne izvore. Tako da nemamo mi mnogo tu prostora. Ima i ta zona slobodne trgovine. Ne zaboravite da poljoprivreda naša u dobroj meri zavisi od izvoza u Rusiju. A šta ako oni kažu više nam niste potrebni? Rekli ste na ovo? Ne, mislim, to je slobodna trgovina. Precenjena je priča o toj zoni slobodne trgovine. Nismo tu imali ne znam kakve koristi od celog tog aranžmana s Rusijom. To je više bila politička simbolika i jedna priča da impresionira mase. Kad pogledate realno tu skoro ništa nije napravljeno bitno. Znači, neke velike ekonomske koristi od toga nisu bile. Drugo je ovaj aranžman sa gasom. To nema veze sa zonom slobodne trgovine. Ali mislim da se jedna stvar druga promenila ovde i da ono što se desilo sada nije više samo Evropa. Znači, način na koji je Putin pre invazije ove uputio ultimatum NATO i zahtevao da vidi Bajdena i način na koji su oni razgovarali i način na koji je posle Bajden nudio još neke razgovore u smislu da su trebali se sastave Blinken i Lavrov u sredu neku, a valjda u nedelju je već sve invazija izvršena, da su suštinski Rusi prizvali Amerikance u Evropu, koji su bili dugo odsutni, možda su se igrali malo na ovim prostorima Richard Grenell oko Kosova, ali suštinski su bili udaljeni od Evrope, hteli su se bave drugim stvarima, nevoljno su se vratili, hteli su se bave Kinezima, Pacifikom, svojim problemima kod kuće. Računajući, Evropa je dovoljno stabilna, odrasla, da može se brine o svojim stvarima, da ima aranžmane s Rusima, s ovim, s onim. I mislim da to menja bitno sada dinamiku ove priče, imajući u vidu ovaj rat i imajući u vidu šta se posle desilo. Pre toga je Putin ponizio Makrona, poslao ga kući, slušao ga, poslao ga, ovo je nešto ga ubeđivo. Barem to je ocena većeg dela strane ozbiljne štampe. Onda je Šolca saslušao, isto ga poslao kući. I onda time na izvesan način pokazao šta misli u Evropi i identifikovao Amerikance kao nekog partnera s kojim on hoće u stvari da pravi nekakav deal. U tom smislu, mnogo veća će sada biti zajednička politika Evrope i Amerike. Videli smo to po tome što su Nemci digli odmah, dali neke jednokratno 100 milijardi za vojsku, su podigli da su se odrekli onog Severnog toka, da su ga začepili, su rekli da neće da ga otvaraju. Da, naravno, Macron ide na izbore sada u onu tamo nedelju, ali da je i on izgubio na statusu trenutno zbog mnogih stvari. Tako da će mnogo veće usklađivanje ovaj put biti između Amerike i Evrope, koja suštinski u Evropi nije igrala veliku ulogu, bar od 2010. godine. I bez obzira na te poruke da Evropa treba da se bavi sobstvenim dvorištem, što isto tako moglo da se čuje naravno u poslednjem trenutku, poslednjem vreme. Tako da očekujem, ajde kažem, veće prisustvo mnogo Amerike nego što je bilo do sada. U Evropi, u evropskim stvarima. U evropskim, da. I hoću da pričam i kad je o nama reč, kad je reč o tom diplomatskom prestrojavanju, ali bih voljela da se u ovom segmentu zadržimo na jednu stvar, da pokušamo da je definišemo. Znači, stalno se govori o tome da želimo da budemo neutralni. Mi smo vojno neutralni, mi smo politički neutralni. Koliko može ta priča o političkoj neutralnosti danas u ovim okolnostima da to ostane? Evo, reći ću samo da pojasnim to, pošto i tu predsednik Vučić je pojasnio da smo mi vojno neutralni, da smo mi to proklamovali u našim strateškim dokumentima, isključivo u smislu da ne ulazimo u vojne saveze, između ostalih i NATO. Ja mislim da to u ovom trenutku niko ne osporava. Znači, niko nas ne treba da uđemo u NATO.
Politička neutralnost je nešto drugo. Tu se već ne bih složio s predsjednikom Vučićem zato što je on to sveo na pitanje da li smo na putu ka Evropskoj uniji ili ne. Politička neutralnost je zapravo mnogo širi pojam i tiče se svrstavanja, odnosno nesvrstavanja u različitim političkim i oružanim sukobima koje se vode u svetu. Konkretno, evo sad imamo taj rusko-ukrajinski sukob. Da li smo prema njemu neutralni ili smo se stavili na neku stranu? Ili kad gledamo u širem smislu, sukob Rusije i Zapada, koji nije oružani, dakle ne samo indirektno oružani, već je u formi hladnog rata, da li smo se tu stavili na neku od strana? Do sada smo mi nastojali da se ne stavimo ni na jednu od strana. Sada, kao što rekoh, očekujem pojačanje pritisaka na nas sa Zapada u tom smislu. Da li ćemo odoleti, ne znam, znači to je pitanje za naše političko rukovodstvo. Ja kažem da bi u svemu trebalo da pođemo pre svega od naših nacionalnih interesa, a ne od toga da li nam se više sviđa jedna ili druga strana. Ali kad već govorimo o tom usklađivanju, pošto smo malo pre čuli opet o tehničkoj vladi, ja sam malo pre video i da je nemački ambasador izjavio kako treba da se uskladimo sa Evropskom unijom, zato što je Evropska unija nekakva zajednica vrednosti. E sad, ako u te vrednosti spada i demokratija, a verovatno spada, kako onda posle izbora tehnička vlada iz prethodnog mandata može da donese neku bitnu odluku? Kako je to onda demokratski? Neka daju da se narod opredeli na referendumu ili neka kad su izbori političke partije izađu konkretno sa stavom da hoće da uvedu sankcije Rusiji, pa da vidimo koliko će dobiju glasova i da li će onda to biti demokratska odluka. Inače, o čemu tačno da se izjašnjavaju na referendumu? Inače je to, pa recimo, da li su za to da okrenemo leđa Rusiji i da se priklonimo Zapadu potpuno. Mislim, ne mora, kažem, referendum, može to i na izborima da se reši, ali ja nešto na ovim izborima nisam video da je nešto mnogo političkih stranaka se otvoreno zalagalo za to da okrenemo leđa Rusije, se priklonimo na Zapad. Ali opet se tu radi o nekom donošenju odluka na nedemokratski način, o nekom muljanju, a onda je to protivno toj zapadnoj demokratskoj vrednosti na koju se i oni pozivaju, a na koju se i oni kod nas koji se zalažu za naše priklanjanje Zapadu pozivaju. Da ne pričam to što su i sankcije kao instrument u spoljnoj politici, koje nikada ni jedan rat nisu zaustavile, direktno suprotstavljene jednoj drugoj zapadnoj vrednosti, a to je vrednost liberalnog kapitalizma i slobodnog tržišta, slobodne trgovine. A zar se već građani nisu izjasnili na izborima baš o tom pitanju? Vi sada u parlamentu ćete imati ne samo SPS kao prorusku stranku, dakle, to će biti i ovih drugih, dakle, i Dveri, i Zavetnici. Ja ne znam da je SPS proruska stranka, ja to sad prvi put čujem nakon što su održani izbori i nakon što je SPS dobio malo više glasova nego što su ankete predviđale. Kako nije proruska? SPS je na vlasti u kontinuitetu od 2008. godine, znači bili su i sa Tadićem, bili su i sa Vučićem i sve vreme su sledili državnu politiku, zalagali su se za put Srbije u Evropsku uniju, zalagali su se za neutralnost, znači nisu se izjašnjavali kao proruska opcija. Ako mislite možda na neke ljude iz te partije koje neki doživljavaju kao ruske ljude, ima toga koliko hoćete i u Srpskoj naprednoj stranci, još više koje je catch-all partije, koje ima i zapadnjake, ekstremne zapadnjake, koje ima i ekstremne rusofile. E sad, da su se ljudi, pa očigledno nisu, očigledno su ove desničarske, otvoreno proruske partije ipak u nekakvoj manjini, neke od njih ne bi preskočile cenzus da je ostao na 5%. Ali ova vladajuća partija koja je osvojila najviše glasova nije se decidno opredelila za to kakvu će spoljnu politiku da vodi posle izbora i da li će praviti neke zaokrete. Tako da ne možemo da govorimo o tome da su građani doneli odluku o tome. Ja bih rekao, pre svega o tim evropskim vrednostima, naravno jedna od glavnih je demokratsko društvo, demokratski principi, principi demokratije, sve to u redu, ali ako pogledamo izveštaje raznoraznih međunarodnih organizacija o stanju demokratije u našoj zemlji, vidjet ćemo da je to veoma, veoma nizak nivo. Prema tome, i cijela organizacija, ajde sad da kažemo i izbori, i vidimo što se dešava, koliko ovi koji su izgubili, da tako kažem, koliko se bune, koliko to bilo nedemokratsko, netransparentno. Samim tim ne možemo reći da
na kraju ima i treći element, odluke ovde donosi samo Aleksandar Vučić. Ako su juče išli kod njega piljari da traže da ne uvede ove, kako se zove, fiskalne kase, možete misliti da nema šanse da će bilo ko u njegovoj stranci, u sadašnjoj vladi, reći bilo šta, beknuti bilo šta na temu sukoba u Ukrajini, dok i kako mi da se iz svega toga izvučemo na način koji neće nama naneti ogromne štete, dok se on ne izjasni. Prema tome, bojim se i žao mi je da zbog manjka demokratije ovde svi mi patimo, ali da u konkretnom slučaju, teorijski gledano, EU ne bi imala ništa protiv što tog manjka ima, ako bismo donosili odluke koje su njima u korist. I sad kad pričamo o tome, dakle, ne isključujete mogućnost da baš taj spoljnopolitički aspekt definiše i novu vladu, kako će ona izgledati, ili da obrnemo, ako budemo čuli kako će izgledati sastav nove vlade, da ćemo već tada znati kakav je odnos prema spoljnoj politici. Dobro, da vam kažem jednu stvar. Mislim, mi ovde samo pričamo, inače, moram da kažem, mi se ne dopada ta izraz velike sile. To je izraz koji se koristio pre Prvog svjetskog rata. Malo drugačija konfiguracija sada u svetu. Znači, mi često koristimo to, vidimo šta mi izraz velike sile, međutim, Evropska unija je jedan komplikovan mehanizam. I nisu to sad samo velike sile u pitanju. Znači, naš put ka Evropskoj uniji, ako ga stvarno želimo, mora da udovolji i nekakvim kriterijumima i potencijalnim primedbama, da odgovore potencijalne primedbe, nekakvih mnogo manjih zemalja nego što su Francuska, Nemačka, ne znam, Britanija, koja nije u Evropskoj uniji. Naprimer, trenutno u Baltičkim državama je ogroman bes, između ostalo i u Poljskoj i na Srbiju. I u Baltičkim zemljama se u medijima javlja teza da postoje samo dva ruska satelita u Evropi, da se jedan zove Belorusija, drugi Srbija. To je vrlo neprijatno čuti. Da tu postoje skandinavske razne zemlje koje mogu da imaju razne zahteve i u smislu usklađivanja spoljne politike. I odnosa prema Rusiji. Molim? I Poljaci. I Poljaci, rekao sam. I Holanđani. Rekao sam. Baltički, Poljaci, Skandinavski. Znači, već je to, nije to sad samo mi ćemo da se dogovorimo, ne znam, s Amerikancima ili samo sa Francuzima o nečemu, nego će tu da učestvuje čitav niz zemalja u toj Evropskoj uniji koje se tiču posle i našeg pristupa i otvaranja klastera i pomoći i paketa koje je namenjen. Nemojte da zaboravite da je Viktor Orban dobio čestitku od Evropske unije drugi dan posle onih izbora u smislu da su mu skratili 7 milijardi evra i da mu visi ukupno 24 milijardi evra da je ušao u sistem uslovljavanja kao članica Evropske unije od strane Evropske unije. Tako da, hoću da kažem da je to jedna stvar koja uopšte nije tako jednostavna, niti tu postoji neki mali broj igrača gde onda je igra uvek jednostavnija, nego veliki broj igrača koji je mnogo, gde igra postaje tog usklađivanja i spoljne politike i svega mnogo komplikovanije. A naš put bi trebalo da bude šta? Pa ja nemam nikakve dileme na kraju. Slušajte, sve vlade od 2000. godine, pada Slobodana Miloševića. Svi su se deklarisali da hoće da uđu u Evropsku uniju. Ne postoji niko ko nije. Jedino što su vladi toj koja je bila u Slobodana Miloševića bili trenutni predsjednik Aleksandar Vučić i Dačić. Znači, jedini koji, ovi koji su na vlasti, su jedini učestvili u onoj anti-evropskoj, anti-zapadnoj vladi u svojim političkim karijerama. Okej, ljudi su promenili stavove, ali hoću da kažem da do sada sve vlade pričaju da hoće da uđu u Evropsku uniju. Neka izađu da kažu da se odričemo od toga, okej, pa ćemo znati na čemu smo. Nisam ja taj koji vodi ovde politiku. Oni su ti koji se zaklinju u tu politiku i na kraju krajeva ono što je Vladimir rekao malo pre, Vučić je rekao, politički smo mi u stvari, nismo neutralni jer idemo u Evropsku uniju. To je njegova formulacija, nije moja. Prema tome, nekada nam kažu šta zašto. Da, ali dok to govorite, dakle, mi paralelno sa tim smo imali još jedan taj front, a to su ta četiri stuba spoljne politike. Dakle, to nije bila samo Evropska unija. Pa dobro, ovdje da kažem ovako, Kina je jako daleko, možemo pričati o tome, ali da vam kažem jednu stvar. Pa koliko je daleko, šta je bila? Bila je ovaj ratni sistem. Ajde, ponovimo samo ta četiri stuba. Tako je to bilo formulisano tada. Nisam siguran da je to uopšte bila dobra formulacija, nećemo sad o tome da se sporimo. Znači, jedno je bila Amerika, jedno je bila Evropska unija. Te su dve sad jedna priča. Jedno je bila Rusija, jedno je bila Kina. Rusija je ušla u problem sa Evropskom unijom i Amerikom na ovaj način koji svi znamo, pa ušli smo i mi u problem delimičan sa Rusijom, ovim našim glasanjem, izbacivanjem i drugim stvarima.
Kina ostaje jedna daleka zemlja za sada. Koliki će njen uticaj da bude u budućnosti, to sad ostaje. I kako će Kina da se postavi u celoj ovoj priči je njihova stvar. Pretpostavljam, iskreno kažem, na bazi mog iskustva, da jedino mesto gde se vidi neki potencijalni dobitnik iz ovog sukoba je Kina, odnosno Peking, zato što je skrenuta američka, da kažem, pažnja koja treba da bude posvećena nekog tipa obuzdavanja Kine, ne onom hladnoratovskom klasičnom, pošto to nemoguće u sferi globalizacije, u svetu globalizacije. Tako da Kina, ja mislim, u suštini u velikoj meri vidi da je skrenuta energija i pažnja sa nje, da će moći da se dalje razvija, da vodi neku svoju politiku, ali to je sad ipak daleko i vidjet ćemo u narednim periodu kako će to da se odvija. Da, pa to da li je Kina dobitnik, zavisi će dosta od toga i šta će biti sa Rusijom posle ovog rata. Šta ako, ne znam, padne Putin, dođe neki prozapadni režim u Moskvi, onda je Kina u problemu jer će biti okružena iz kopna i sa mora, a svakako da Kina neće sedeti skrštenih ruku i da će ona pokušati da iskoristi ovo za svoje interese i da Rusiju pretvori u neku vrstu svoje ekonomske kolonije, pa da onda ona i njenu moć apsorbuje. Ali pošto ste pitali za uticaj spoljne politike na formiranje vlade, naravno da taj uticaj sve vreme postoji upravo iz razloga što kod nas posle 2000. godine na vlast ne može da dođe niko ko se otvoreno zalaže protiv ulaska Srbije u Evropsku uniju. Znači, Koštunica koji je bio na vlasti i odustao od ulaska u Evropsku uniju nakon priznanja nezavisnosti Kosova, momentalno je pao sa vlasti, dok sa druge strane Aleksandar Vučić i Tomislav Nikolić, dok su bili protiv Evropske unije, nije im bilo dozvoljeno da dođu na vlast. Tek kad su promenili politiku, ovaj Zapad im je to dozvolio i ne samo da je dozvolio, nego setimo se da je čestitao Nikoliću pobedu nekoliko sati pre. To nije sasvim tačno. Koštunica ima opciju pre izbora da napravi vladu sa Tomom Nikolićem i radikalima, pa je izabrao da ide na izbore. Znači, nije on pao, nego je raspisao izbore. Raspisao izbore i... Nije on pao, nije on oteran, niti ga neko oterao, nego on je imao opciju da nastavi vladu sa Tomom Nikolićem i radikalima, tada, pričamo 2008. A mislite da je Zapad to dozvolio? On je optirao. Koštunica je bio, on je optirao da raspiše izbore. Znači, nije morao nikako da padne, mogao je da nastavi tu neku antievropsku politiku za koju su se sada zakladali Nikolić, Šešelj, Vučić, već cela radikalna strana. Pa dobro, da kažemo da je Koštunica postupio demokratski za razliku od nekih drugih naših lidera i pre i posle njega. E sad, u ovom kontekstu koji sada imamo, gde imamo ovo zaoštravanje sa Rusijom, ja naravno očekujem da u vlasti neće biti mesta za političke aktere koji su otvoreno percipirani kao proruski. Znači, ni to nam Zapad neće dozvoliti. Ako me pitate za Socijalističku partiju Srbije... Sa kojim kriterijima vašim, u kojima ni SPS to nije... Ko su onda proruske ako nisu? Ja mislim da cijela ova priča, ne znam, oko proruskog SPS-a je više unutrašnje politički motivisanje. A ko je onda to proruska vlada? Usled nezadovoljstva Aleksandra Vučića što nije dobio, ne on kao predsjednički kandidat, nego njegova stranka, što nije dobio glasova koliko je hteo, a SPS je dobio malo više. I sad se tu malo lome koplja, on hoće malo da SPS pritisne, da ne bi tražio previše, ne znam, ministarskih mesta ili tako nešto, ali ja iskreno očekujem SPS u novoj vladi. Vi ste, pretpostavljam, čuli izjavu predsednika Vučića u izbornoj noći. Naravno. Dakle, nije bilo nikakve kalkulacije kad govori o odnosu prema Rusiji da ne priča o SPS-u. U tom kontekstu vas i pitam kada je reč o nove vladi. Da, zato mislim da je ta izjava, pošto je data baš u izbornoj noći, neposredno nakon što je čovek saznao izborne rezultate, bila impulsivna. Ali pošto će se otegnuti proces formiranja nove vlade, polako razum i neke druge kalkulacije doći će do izražaja. Volela bih da i od vas čujem. Doći do izražaja kalkulacije razuma, to ćemo da vidimo koliko će da bude. Sigurno će... Je li prostor uopšte iza kalkulacije, imajući u vidu ovakve izborne rezultate? Pa ja mislim da nema mnogo, da mi moramo na kraju kraja da se odlučimo jednog dana šta i kako hoćemo tu. Mi smo došli negde do kraja kupovine vremena, gotovo je. Svi oprobani metodi više neće moći preterano dugo da se razvlače. Pritisak će biti veliki. Da li će uticati ova kriza na sastav vlade, to ja mislim da samo Vučić zna.
I to mi možemo ovde da teoretišemo, možemo da kažemo da su socijalisti porasli, da to, on time nije zadovoljan. Svakako nije, ali takođe su se pojavili neki drugi zavetnici i Dveri koji, koliko se ja razumem u to, nisu baš gadljivi da uđu u vlast. A isto su neka desna nacionalna opcija, žešće nacionalna i lako proruska. Možda čak neki od njih više proruski nego jedan deo socijalističke partije. Jer socijalistička partija baš i nije oko toga homogena 100%. Ima tu ljudi koji na kraju krajeva i iz ličnog interesa će se zalagati za svu moguću ljubav sa Rusima, tipa Bajatovića i još nekih, a ima ljudi koji smatraju možda da ima neki, da postoji neki drugi put. Ivan Vejvoda, koji je direktor projekta Evropske budućnosti, dakle, izjavio u Novom magazinu, upravo analizirajući tu priču, govoreći o političkoj neutralnosti o kojoj smo i govorili, tvrdi da bez obzira na sastav koalicije na republičkom nivou i simpatije ili povoljno mišljenje većine građana Srbije, Rusije i Beograd ne može da ide ka istoku, Srbija nikada istorijski nije išla ka istoku, već je bila okrenuta Evropi i danas živi od ekonomskih odnosa sa Zapadom. Koliko su građani koji su glasali na ovim izborima svesni ovog stava koji mi možemo da čujemo od gospodina Vejvode? Taj stav je vjerojatno za neke diskutabilan, prepostavljam. Za mene nije preterano diskutabilan, ali može da se o tome, prepostavljam, vodi neka mala debata. A kažem ovako, u posljednjih 100 godina, otprilike, ovaj deo Balkana, Srbija, Kraljevina Jugoslavija, već ko, je imala dosta hladne odnose sa Rusijom ili i Sovjetskim savezom iz očiglednih razloga, Sovjetskim savezom iz očiglednih razloga. Čak nije imala diplomatske odnose jedno vreme dopred Drugi svjetski rat. Bili smo saveznici, naravno, u Prvom svjetskom ratu i u Drugom svjetskom ratu, kao i svi. Ali od 1948. kada je ruski uticaj ovde faktički poništen, mi smo imali jedan prilično distanciran odnos prema svemu tomu. Tek 2008. tek sa Putinom 2008. pričamo o Kosovu, dolaskom u Gazproma, je Rusija ovde na izvesen način dobila neku težinu. E sada, tu težinu je nabildovana jednim narativom o večnom prijateljstvu, o stogodišnjem, o šestogodišnjem bratstvu, o Putinu kao čoveku koji je naš prijatelj, koji je dobio status ovde rock zvezde, mislim, kao da je Mick Jagger se šeta po Beogradu, dolaze mase da ga vide, dovode se mase. Znači, napumpana je kroz tabloide, kroz izjave vlasti, kroz medije televizijske raznorazne, napumpana je jedna priča proruska, što ja mogu da razumem. Mislim, mogu da razumem napumpana iz nekih političkih razloga, ali hoću da kažem da sada ta ogromna proruska osjećanje proističe iz dve stvari. Jedno je to napumpavanje tih mitologije o, ne znam, nama i Rusima već tim hiljadogodišnjim braćom. A druga je, mislim da tu postoji jedna politika, da kažem ovako, ozlojeđenosti u smislu da je velika poverenje u Putina, u Xi Jinpinga, u te velike lidere, velikih, stvarno velikih sila ovaj put. Znači, proizvukovan između ostalog iskustvom s NATO bombardovanjem i iskustvom s Kosovom. Tako da, ja mislim da ljubav prema Rusima isto više ide napumpana je kroz jednu priču o tome da u suštini ne volimo Ameriku, ne volimo Zapad, oni su nam naneli štetu i za to postoje mnoge, mogu se, o tome već ozbiljno može da se razgovara. Znači, šta hoću da kažem, da je to veliko ljubav prema Rusima, pre svega, mislim, propagandna, ali vidjet ćemo šta će dalje da se dešava. Ne zaboravite da ogromna ljubav prema Sovjetskom savezu bila i 1948. pa posle više nije bilo. Pa dobro, ajde, mislim da se vratimo u istoriji, ta tradicionalno rusofilstvo našeg naroda postoji još od vremena kada su nam Rusi i ustancima pomogli. Tako da to je, sad, naši odnosi su prolazili kroz različite uspone i padove, ali evo, kad ste pomenuli to napumpavanje narativa, njega je bilo vrlo lako sprovesti, jer je posjedovao tlo na kome može da se primi, a to je ipak tradicionalno rusofilstvo velikog dela našeg naroda. Ali, naravno, nas je Putin ovim što je uradio doveo u veliki problem.
Mislim, nas kad kažem kao država, mislim i na neke od nas koji smo naklonjeni Rusiji, da kažemo, nego Zapadu. Znači, mi sad imamo veliki problem. Ovo što on uradio nanelo je štetu pre svega samoj Rusiji, njenom nacionalnom interesu i kako god da se završi ovaj rat, Rusija će imati više štete nego koristi od toga. Nano je problem nama i nije prvi put u istoriji da nekom nepromišljenom odlukom koju Rusija napravi se nanese šteta našoj zemlji, a nano je štetu i celom svetu, jer ako Rusija sebe oslabi ovim potezom, onda nema ko da se suprotstavi tom američkom hegemonizmu u Evropi. Ja sam samo hteo da kažem, ja mislim, Ivan bolje možda zna, da je Njegoš rekao da smo slamka među vihorove. I mi smo se našli gde nije trebalo da se nađemo između u jednom sukobu koji se zove hladnoratovski, kako god se zvao, dve velike sile plus Evropa. I sad mi tu treba nešto da nađemo. Pitali ste za kampanju, da li je se to odrazilo na kampanju. Svi se sećamo da je kampanju SNS počeo sa sloganom dela govore i tako ne. Pa je, naravno, očigledno vrlo dobar tim propagandni u SNS-u shvatio kad je krenula Ukrajina i za 24 sata se promenilo mir, stabilnost, što ljude naravno najviše i interesuje. A da li je to uticalo na kampanju, ja nešto mnogo ne verujem. Mnogo više uticalo lično prisustvo non-stop, tako reći, tri put dnevno, kao da uzimate neki lek, Vučića na nacionalnim televizijama. Bum, nešto pade. Tako da, mislim da ljudi su se ipak razmišljali i o tome kako će živeti sutra, a opozicija se u tome svemu nije snašla. I onda je imala jednu kampanju koja je nešto bila, nešto ništa po mom. Sad dobro, izborni rezultati su takvi kakvi su, dok se ne bude formirala i nova republička vlada, dakle, vidjet će se u kom pravcu sve taj vetar duva, ali kada već pričam u kom pravcu duva, vi ste u jednom momentu, govoreći o Rusiji, pomenuli i Kosovo. Ne postoji ni jedna tema, bilo koje vrsta odnosa o kojoj mi govorimo, da negde u krajnjem neka tačka ne bude Kosovo. U tom segmentu bih voljela sada i na kraju emisije da porazgovaramo o tom diplomatskom prestrojavanju. Dakle, dolazi novog ambasadora američkog u Beograd i dakle, taj dolazak Kristofera Hila protumačen kao znak da Amerika, citiram, želi ovde nešto krupno da završi. Dakle, u ovom delu sveta. E sad, pošto su pregovori o Kosovu krenuli 2011. godine, je li to dovoljno krupno? Ako mogu da počnem ovde pa da pokušam da budem kratak. Kad su Macmillana pitali premijera Britanije, pitao ga jedan mladi novinar, a šta je vodilo vašu politiku, on je rekao događaj, sinko, događaj. Znači, događaj ovakvog tipa menjaju mnoge stvari. Da li je Hill dolazio ovde ili bilo ko sa bilo kakvim namerama, sve, cela ta agenda će sada bitno brzo drugačije da se menja. Jedna od stvari je verovatno, ja pretpostavljam, da će američka strana koja se u tandemu s Evropom radi da kaže, slušajte, mi smo otišli odavde, pucanja nije bilo, vi niste završili još onaj prethodni rat koji se ovde vodio 90. godina. U smislu, pogledajte Bosnu kao disfunkcionalnu državu, pogledajte status Kosova koji ste vi priznali, pet zemalja nisu, da vidimo šta se sve tu dešava, dajte da se to nekako sredi, da se ti neki problemi brzo rešavaju diplomatskim putem i da onda postepeno guramo cijelo ovaj regiju ka Evropskoj uniji. Mislim da će to da budu glavni parametri te politike, u smislu da se ne završavaju, ne ostavljaju neka potencijalna krizna žarišta, imajući u vidu ovu veliku krizu koja je nastupila između Zapada i Rusije na onom frontu. Tako da ja to očekujem, ali ne znam da će stvarno da se desi, to ćemo vidjeti. Dolazak Kristofera Hila je bio, koliko se sećam, najavljen još sredinom prošle godine. Dakle, i pre ove nove runde ukrajinske krize, a kamoli rata u Ukrajini, tako da taj dolazak svakako apsolutno nema veze sa ratom u Ukrajini. A sad, da li će se ponašanje Hilovo na neki način uskladiti s tim događajima, to ostaje da vidimo. Ono što sam ja uspeo da ispratim od početka rata u Ukrajini, jer da su Amerikanci prema nama sve vreme imali nešto blagonakloniji stav nego pojedini Evropljani. I mislim da bismo mi mogli to da iskoristimo. I kad su u pitanju ova otvorena
pitanja na Balkanu. Pre svega taj Dejtonski sporazum, eto kad govorimo o tome da li je Bosna i Hercegovina funkcionalna ili nefunkcionalna, pa Amerikanci su napravili Dejtonski sporazum. I po mom mišljenju, taj Dejtonski sporazum je njihov najveći spoljno-politički uspeh posle Hladnog rata. Znači, oni su zaustavili jedan rat koji je trajao 3,5 godine i napravili državu koja kako tako funkcioniše, ako ništa drugo, barem ljudi međusobno ne ratuju. Evo već koliko već to traje skoro 30 godina. Samo jednu stvar da vam kažem. 2005. godine sam ja bio ambasador u Vašingtonu kada se između ostalog slavio 10 godina Dejtonskog sporazuma. Amerikanci su bili vrlo nezadovoljni tim sporazumom u smislu da to bilo da se zaustavi rat, ali nije napravljena neka država koja ima minimalno možda funkcioniš. To znam. I tada su predlagali, radili na tome da dođe do ustavnih promjena. I na ustavne promjene pristalo, Dodik je pristao tada na ustavne promjene. Dodik je bio neka druga priča tada nego što je sad. Ne, samo završim. A onda je Silajđić minirao te ustavne promjene i onda je to sve leglo kako jeste. Znači oni su već bili sa Dodikom dogovorili promjenu Dejtonskog sporazuma, ali je Hari Silajđić to minirao sa ove druge strane. Tako da hoću da kažem, sama činjenica su još 2005. razmišljaju da se to menja, ne govori o tome da su oni pretrano srećni i zadovoljni s time, smatraju to velikim uspehom. Dobro, samo je bitno da ne povuku neki potez koji će izazvati još veći problem od onoga koji postoji. Znači, bilo kakvi nagli potezi, bilo u pravcu unitarizacije Bosne i Hercegovine ili odcepljenja Republike Srpske, neće doneti ništa dobro na Balkanu. Znači, mora se i tu vagati, moraju da vagaju i oni, moramo da vagamo i mi ovde i dođemo do nekog rešenja. E pa na Kosovu imamo, eto, već jedno duže vreme jedan zamrznuti sukob koji je prosto posledica činjenice da Albanci neće da pristanu ni na kakav kompromis. Ako se setite onog unutrašnjeg dijaloga koji je započet 2017. i te kako je tu Srbija pokazala spremnost daleko da ode u traženju kompromisnog rešenja, koje bi bilo mnogo bliže onome što Albanci žele nego nekoj našoj početnoj poziciji, ali Albanci ni to neće da prihvate i onda imamo taj zamrznuti sukob koji stoji tako kako jeste. Ja tu kao jedini potencijalni rizik vidim neki sukob koji bi se na severu Kosova mogao napraviti. Nadam se da su Amerikanci dovoljno mudri da znaju šta bi to značilo i da neće dozvoliti Albancima da se upustu takvu avanturu. Bez obzira što sada i Albanci kao i neki drugi u regionu gledaju ove događaje u Ukrajini, ocenjuju da je Srbija neki proruski igrač, da može da bude sada prokažena i da onda protiv nje sva sredstva mogu da budu dozvoljena, pa eventualno i da neko pokuša da protera naš narod sa Kosova, ali ja se nadam da im to neće pasti na pamet da sprovedu u delo i da im zapad to neće dozvoliti. Ali ovo vas pitam samo u tom kontekstu da već 11 godina pregovori formalno traju. Dobro, ajde da vam kažem ovako. Mislim, bio je pokušaj neki da su Amerikanci bili disonantni sa Evropom, sa ovim Richardom Grenellom i onom pričom, Tači Vučić. To nije moglo da očigledno da prođe. Nije bilo prihvatljivo drugim zemljama u regionu, u Evropskoj uniji, vodećim zemljama kao što je Nemačka. I to je otišlo sa strane. Međuvremenu, ja pretpostavljam da će sada se težiti da se neke od ovih stvari brže rešavaju, da će se doći do nekakvog takozvanog sveobuhvatno obavezujućeg, pravno obavezujućeg sporazuma, kako se to govori. A drugo, mislim da će sada jedan deo ovih zemalja NATO-a koji nisu priznali Kosovo, a to su Slovačka, znamo koje su, Grčka, Slovačka, Rumunija, Španija, Kipar, da će ove veće zemlje biti pod pritiskom sada zbog jedinstva NATO-a i Amerikanaca i Evropljana da se ovo završava, da počne da eventualno s nekim procesom priznanja. To me ne bi čudilo. Ne znam da će se desiti, ali ne bi me čudilo. Može da se i plus na to da dodamo potencijalnu opasnost ako uvedemo sankcije Rusiji, da Rusija jednostavno otkaže podršku u Savetu bezbednosti. Ali tu postoji Kina koja nije srećna sa Kosovom, tako da je to, ajde da kažem, tu postoji još jedan veliki... Mislite da bi Kina sama stavila veto bez Rusije? Ne znam šta bi Kina sama, ali hoću da kažem, ipak postoji Kina koja ima isto vrlo loše mišljenje o separatizmu, secesionizmu, generalno uzevši zbog samih svojih interesa. Ima tu, znate šta, sigurno može da se desi ovo da mi, recimo, i simbolične sankcije uvedemo, a da Rusija otkaže. Ali ja mislim da Rusija u ovom trenutku to ne bi uradila, ali također ne bi bio 100% siguran da u nekom trenutku to ne bi uradila kad to njoj odgovara. Mi govorimo o dve, mada Ivan ne voli da se to kaže, velike sile. Mega sile, ajde kažem. U istoriji je
Kolega je rekao da je u istoriji Rusija nas podržavala. Ali isto tako, kad god je njen interes bio, ona nas je puštala niz vodu. Recimo, bila je neka Timočka buna, ona je bila dignuta jer je bio tursko-ruski rat na Krimu. Oni su sklopili mir, nas nisu ni obavestili, Turska je prebacila vojsku i izmasakrirala nas. Dakle, nije ista situacija, sve je potpuno drugčije, ali ako se dogovore, ja sad stvarno govorim onako najjednostavnije, Rusi i Amerikanci oko nečega, a uslov bude da Rusi popuste, oni će to uraditi. Da, pa recimo u tom pogledu je za nas bolje da se ne dogovore. Koliko god da je u nekom drugom pogledu. To je u njihovim rukama. Na samom sam kraju hoću vaše prisustvo da iskoristim. Dakle, neko je malo pre pomenuo i kako je prošla inicijativa i Makrona da se pozicionira u ovom odnosu. Dakle, pred taj drugi krug, imate li bilo kakvih nedoumica, mogućnost nekih iznenađenja i koliko uopšte pozicije koju je želeo da zauzme u odnosima Ukrajine i Rusije može da utiče na izborne rezultate u drugom krugu? U ovom trenutku, ja mislim to njemu posljednja briga, u ovom trenutku je Makronu briga kako da dominira i u prvom krugu je dominirala, a i sad dominira na svim tim skupovima socijalno-ekonomska situacija u Francuskoj. Dakle, Francuza se ne tiče Ukrajine. Ne baš preterano i u tom smislu čak ni recimo ono za što je Marine Le Pen, naravno oni to ponekad je ispočitavaju, Marine Le Pen stalno optužuju da je ona dobila nekih 9 miliona eura od Rusije kad nije mogla da finansira svoju stranku više. Sve to sada je ipak u drugom planu. Bitka se vodi oko tog, oko glasača Melanšona koji je bio na 20 i nešto i ko će njih da privuče. Svi ostali su se jasno rekli, sve vođe ostalih partija su jasno rekli glasajte za Makrona. Melanšon je rekao ne treba dati ni jedan glas Marine Le Pen, ali njegovo biračko telo je vrlo heterogeno i svako će da odlučuje po svome, odnosno po onome kakve će poruke. Ključno će po meni biti četvrtak, čini mi se 20. kada će Marine Le Pen i Makron imati televizijsku debatu, to je dan pred ćutnju. Tu vrlo često oni koji nisu opredeljeni za koga će odlet i oni koji nisu opredeljeni da li će uopšte odluče da li hoće ili neće. Ali ja mislim da će biti dosta, dosta gusto, mnogo manje nego ranije, ali da će ipak taj neki republikanska tradicija u Francuskoj prevagnuti. Jer da se vratimo na spoljnu politiku, iz Evropske unije ima dovoljno signala da ne bi bili srećni sa Marine Le Pen na čelu Francuske. Ne samo zbog Rusije, nego uopšte jačala bi se ta desna Orban and company opcija, tako da to ne bi bilo dobro. Veliko vam hvala što ste učestvovali večeras u ovoj debati. Vama hvala što ste nas gledali i vidimo se sljedećeg četvrtka. Doviđenja.